Mnogi su rekli o pesmi mnogo toga dobrog. Znaš šta je rekao muzički producent Željko Vasić, producent Zvezde Prve Zvezde? Ja sam najviše oduševljen recimo pesmom, vesela pesma Bajagi koja peva Bane, MVP. To mi je nekako onako najvedrije i nekako aranžman mi je onako totalno u njegovom fazonu. To smo i hteli, jel? Predivni komentari. Željko, ako sad slušaš, evo, pozdravljate Bane, kaže se. Aleksandra Radović je, s obzirom da je pevala prateće vokale u čitavom projektu, tebi je otpevala ono super u deonici Pomozi Bože, ne znam kako ću sa ženama. Ne znaš je piće teče tvojim venama. To ona kaže, zbog jedne žene koja je dušu mi ukrala. Ti noću spiješ, nek poteče rakija. Radio S.